Svakodnevno kroz moj rad u arhivu vidim koliko je taj materijal bogat i koliko je živ i koliko iz njega možemo da naučimo i da stvorimo možda i nešto novo, neke nove priče. I mislim da je arhiv značajan i kao istorija i kao sećanje i kao umetnost. I mislim da ga tako treba i posmatrati. Ne treba da ga posmatramo kao neki zatvoreni depo gde se čuvaju neke stare prašnjave trake, kasete, već kao resurs koji bi trebali stalno da koristimo, da se inspirišu možda neke nove generacije novinara, istraživača, studenta. Snimatelja, svih naših, što se kaže karika u lancu. Ako smo arhivu nazvali nacionalno blago, ko sve može da koristi ove materijale? Pa arhiv je danas mnogo otvoreniji nego što je bio i koristi ga veliki broj ljudi. Taj krug je širi nego što na prvi pogled izgleda. Sve je kao u pozorištu ili na filmu. Glumci se pripremaju. Doteruju. Tu je i rekvizita i dekor. Jedino je način na koji sve to dođe do vas drugojačiji. To hoćemo da vam objasnimo.